za... Pogledajte šta je vodovod. Žuta. I roza. Ajde, dobro. Vodovodna ti je dobro, mi smo 15-60. Ali gde ide vodovodna mreža sve? To žuto je vodovodna, ovo ljubičasto je hidrantska. Znači, bit će hidranti protivpožarni, a posebno vodovodna za zalivanje. Što za paštenske hidrante ova žuta? A staze su kako obeležene? Staze su ti to. A ovo u sredini šta je? I ovo. To je taj dečji sadržaj koji sad ove godine ne radimo. To je nešto. A na drugom crtežu se bolje vide staze. Ja sam tu namerno rekla da izbacu da bi bolje videla ovu vodu. Da. Može da napraviti dole. Ima da napravi finu krivinu. Ono crevo to je savijeno. Da razum da će prođu. To je za struju, a?